Prijem novih radnika obezbeđenja značajno će olakšati rad okružnom zatvoru u Novom Sadu. Ističu ovoj ustanovi i dodaju da će novim zapošljavanjem biti ostvarene i značajne uštede u budžetu, tako što će se smanjiti broj prekovremenih sati radnika, ali troškovi odlaganja suđenja, koji su upravo rezultat nedovoljnog broja zaposlenih. Ministarstvo pravde, to je Uprava za izvršenje krivičnih sankcija, raspisala konkurs za radnike službe obezbeđenja. U toj podeli okružni zatvor u Novom Sadu će dobiti 40 radnika. Vraćam se na prvi deo priče, biće jako podignuta bezbednost u tom pogledu, biće ubrzan rad, manje će se čekati kako posete licima lišeni slobode, tako i advokati, tako vođenje u bolnice i u druge ustanove, sudovi neće morati da odlažu suđenja zbog nedostatka radnika. U svakom slučaju rad će biti izuzetno unapređen. S druge strane, objašnjava Jovanović, sadašnji radnici obezbeđenja neće biti opterećeni kao do sada i imaće više slobodnog vremena za sebe i svoje porodice. Također, kako kaže, lekari neće morati da čekaju po nekoliko sati da se pacijenti dovedu na pregled, a biće znatno smanjeno i potrebno vreme za pretres osuđenih i pritvorenih prilikom poseta ili vraćanja s dozvoljenog korišćenja vikenda. Ovaj konkurs za zapošljavanje novih lica obezbeđenja koje je raspisalo Ministarstvo pravde zatvoren je krajem prošle godine. Čekujemo krajem marta, početkom aprila da počnu testiranje kandidata, a njihov rad se otprilike očekuje negde druga polovina ove godine. Ne mogu vam dati preciznu informaciju, jer ne znam. Jovanović smatra da će se pojačanje službe bezbednosti posebno osetiti prilikom krijumčarenja nedozvoljenih supstanci i stvari u zatvor, jer će pri kontroli krijumčarenja biti manja mogućnost manipulacije. Prema njegovim rečima, u ovoj ustanovi trenutno se nalazi oko 500 pritvorenika i osuđenika koji izdržavaju kaznu do godinu dana ili čekaju izricanje presude.